Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu odlučila sam snimiti nešto drugačije, nešto što još niste mogli vidjeti na mom kanalu. I tako sam prije jednom mjesec i pol, možda dva, naručila 5 perika sa eBaya. Dakle, stavit ću vam u opis linkove svih ovih perika koje sam naručila. Nadam se da će vam se ovaj video svidjeti. I ukoliko vam se ovaj video sviđa, ne zaboravite ga lajkati, pretplatite se na moj kanal i napišite mi u komentari koja od ovih perika koje ću isprobati vam se najviše sviđa. Ok, so, kosa mi je prilično izgorela i prilično je kratka, tako da mislim, nadam se da neću imati nikakvih problema sa stavljanjem kose u periku, odnosno sakrivanjem kose ispod perike. I prva perika s kojom ću krenuti je od crvena. Ovo je jedina perika koju sam otvorila da pogledam, jer je to perika koja mi je prva stigla. I moram reći da sam se jako razočarala, jer ovako je trebala izgledati, a sad kad je ispravam vidjet ćete kako ona stvarno izgleda. Ok, ovdje sam dobila ovu mrežicu koju ide perika, ali vjerujem da u tu mrežicu mogu sakriti i svoju kosu, pa hajmo to onda odmah napraviti prvo. Da. Ok. Kosa mi je još uvijek mokra, jer sam je oprala prije snimanja, pa će mi možda biti lakše. Uglavnom, ja ću prvo to malo ovako niže staviti, jer u stvari mislim da niže i treba ići. Uglavnom, oh bože, izgledam kao idiota. Ok. Mrežica na glavu. Okay. Ok, sad kad sam sakrila svoju kosu, sad ću vam pokazati kako ta perika izgleda ovako kad sam ja sad naručila. Znači, izgleda ovako. Da, uopće ne izgleda kao ova sa slike. Ne znam kako uopće treba to stajati ovako u šiljcima, ali je dobro, nebitno, ja ne znam nikako će to stati zapravo na moju glavu, ali idemo isprobati. Ajmo se ovako udalje da vidite. Ok. Ok. Ok, samo malo. Ja to malo bolje namislim. Oh moj bože. Ja se ispričavam što ću gledati ovdje u ekrančić, ali... ali nije sebe, još nisam vidjela svojim perikama. Znate šta? Meni je ovo cool. Hajja! Ok, zapravo izgledam kao idiot. Ne znam cijene na pamet, ali napisat ću vam svaku cijenu ispod slike kad vam pokažem kako ta perika u stvarnosti treba izgledati. Odnosno kako je izgledala na internetu. Ok. Ovo je zanimljivo. Izgledam ko onaj kokoš neka čudna. Kolik iz crtića? Hej! Wow, ok, idemo dalje. Sljedeća perika koju sam naručila je ova klaunska perika. E sad, da li je ovo perika za djecu, pa neće pasat na moju glavu ili ne? Ovo sam naručila dok je moj dečko još imao zelenu kosu, pa ko folda pašem uz njega, šalim se. Ali, ok. Oma bože. Iznutra izgleda ovako najobičnije, ona izgleda više profesionalna. Mislim da je ona čak crvena bila najskuplja koju sam kupila. Tako da izgleda dosta dobro, ali ova je bila, ova je čak mislim bila najjeftinija. Ali ok, idemo. Ova perika malo smrdi, ali idemo ju prema staviti. Ja ću se ubiti. Šta ja radim od svog života? Znači, samo malo. Samo malo. Ovo ne mogu naturjeti na glavu onako kako bi trebalo stajati, tako da meni moja kosa ovdje, ovaj moj rep, viri. I... mislim da imam malo preveliku glavu za ovo. Ili je ovo za djecu, ili je za ljude s malom glavom, ali za mene sigurno nije. Kad uzmem u obzir moj make-up koji imam danas ovako nešto rozo i... znači, gledamo sve viri. I onda ova zelena kosa, znači možda bi bilo dobro da
da stoji ovako. A ja ću se ranit. O bože, ovo gore izgleda kao gnjezdo. Ja sebi izgledam kao drvo ili kao neki grm upravo, znači... Definitivno izgledam kao neko drvo ili kao neki grm, tako da veliki big no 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 no. Okej. Okej, ajmo se preći na nešto normalnije. Isprobat ovu sivu periku koja na internetu izgledala ovako. I... Zapravo se jako radujem probati ovu. Ova boja mi je jako lijepa i ova perika je duga. Pa kada izgleda lijepo. Sad ćemo vidjeti. Ovo mi se čini da isto ima dosta mali kalup. Evo kako izgleda. Evo kako je lijepa. Fakat je prekrasna. Znači, ogromna je. Mislim, ogromna. Dosta je duga. I jako je lijepa i ravna. Ima razdjeljak na sredini. Već tu možete vidjeti da ima malo nedostatka kose. Dakle, kako je rađena. Ali ok, pelika ko pelika. Idemo još spravati. Ovo sam mogla i malo dignut sa čela. O moj bože! Samo malo. Okej. Okej. Samo malo. Ovo zapravo... I nije loše, meni se ovo sviđa, ali mislim da mi je malo, znate šta bi trebala napraviti? Malo mi jeste kao mala, ali tipa za neke fotke, bi moglo proći. Ovo mi je lijepa perika i jedino što mi se ne sviđa je što je ovako jako slijepljena uz glavu, ja bi dala nekog volumena ili tipa... bi je isprebacivala. Da, sad ću, znači ja sam je tek izadla, ja ću je sad tako zapetljat da to nisu istine. Znači ja sam idiot. Okej, nebitno, idemo mi vratiti u prvotno stanje jer i ovo je očito nemoguće. Ali tipa ja bi ju kovrčala ili bi je nekak lijepo stilizirala. Mislim da bi izgledala jako lijepo. Dovoljno je velika da mi iza pokrije moju kosu i da pokrije sve, ali da. Malo mi je malo ovdje, sad ću se malo uzeti da vidite dok kud ide. Evo je. Znači... Good job, babe! Meni se ova perika sviđa. I mislim da će definitivno funkcionirati za neke... za neka fotkanja, definitivno će funkcionirati za nešto fantasy. I dlake dosta padaju. Idemo na sljedeću. Ovo bože koliko mi je dlaka pala za ove sive! Znači ne znam koliko možete vidjeti, ali... Ok, sljedeća perika koju imam je ova crna. Ovo je kratka muška perika. I ovo me, jako me zanima kako ova izgleda, znači fakat, ovo mora biti. Ovo mora biti dobro. Bibi kao muškara. Kako bi ovo trebalo sjest na glavu? Koji je stražnji dio? Ovo mislim da je iza. Ok, sad ćete vidjeti sliku kako, vidjet ćete sad ovdje sliku kako to treba izgledat. Aha, ovo ide iza, ovo ide naprijed, vjerojatno. Ok. Ajmo probat, kalup mi se isto čini dosta malo, tako da ne znam kako će moja glava da stati unutra, ali... Ok, funkcionira. Okej, jesam li ja ovo stavila na pravu stranu ili nisam? Nemam pojma. Osjeća se kao oni neki srednjovjekovni, stari, znate šta, idem ja probat staviti na obrnutu stranu. Možda sam je stavila krivo. Okej, stavila sam je na ovu stranu, ali ako sad to stavim i iza, onda će mi... Ne, ja sam je na dobru stranu stavila, jer ako je stavim ovako, izgledat ću ovako. Ej, ovo izgleda kod imam šiškice. Okej, ovo actually izgleda slatko. Šta mislite o tome da se ošišam ovako? Napišite mi u komentare. Ovo actually izgleda slatko, ali fakat mislim da sam je stala sad na krivu stranu jer iza izgleda neki raspašoj.
Idem je probati još jednom staviti na normalnu. E, a možda bi trebalo uzeti neki gel i onda samo kosu ovako dignut gore. Ne, opet to izgleda detaljirano. Okej, okay, ajmo se mi baciti na moju zadnju periku jer ovo... Ne znam kako ovo ide. Ovo nema smisla. Izgledam ko neki lik iz crtića again. Još da je u nekoj drugoj ludoj boji, fakat bi bila onako neki lik. Okej, zadnja perika koju sam naručila mi izgleda najljepše i baš zato sam je ostavila za kraj, jer fakat mislim da će biti najljepša od svih ovih koje sam naručila. I boja mi je prekrasna i dužina mi je super. Oh my bože, ovdje sam actually dobila pravu kapicu. Znači, sad ću sad iskoristiti. Ovdje sam stvarno dobila pravu kapicu. Volim ovu periku i trebala sam ju možda prvu otvoriti. Ali ovo je prava kapica koja se stavlja. Lol, da. Koja se stavlja na glavu, a ne ovo što štiti periku. Kako sam jadna, vidi. Znači, ovo je prava stvar. A ne ovo govno. Ok, nema veze. Jako je lijepa. Fakat je jako lijepa. Ovo ću definitivno koristiti. Znači, pogledajte boju. Pogledajte kako je lijepa, lagano uvijena i duga. Odletimo. Vratit ću se ja svom starom načinu. Bolje išta nego ništa. Ajmo. Znači, ovdje mi se sviđa što razdjeljak nije onako točno na sredini, nego onak nacrta, nego ide ovako, pada na sve strane i punija je. Znači, ima dosta, dosta kose, nije kona siva. I, ok, idemo je isprobati, fakat sam jako znatiželjna, ovo mi je prekrasno. Ima, čini mi se da je ovo dovoljno velika rupa za glavu. Uhuhu. Oh my bože, osjećam se kao Barbie. Čekaj. Oh my bože, da. Uff. Samo malo, opet mi tu viri. Ok, ljudi moji, ova perika je prekrasna. Da malo mi odgovara uz make-up koji trenutno imam. I... Wow. Ovo ću definitivno. Znači, ovu i onu sivu mislim da ću sigurno koristiti za fotke, ali pogotovo ovu rozu, znači... Ovo je predivno, znači ljudi moji, ovo je predivno. Ok, ipak smo na kraju izvukli nešto dobro iz ovih periljka. Ona crvena baš me nekak razočarala, jer nije imala one šiljke koje što pokazuje na slici, ali opet je dobra jer izgledam kao neki lik iz crtića, tako da smiješna je, zelena mi je premala. Ova, a mislim nisu loše, fakat nisu loše. Nije apsolutno ono sa slike i što sam očekivala, Ali fakat su dobre. Za ovu cijenu za koju sam ih nabavila su fakat fantastične, ali ova. Znači, fakat se sviđam kao princeza. Okej. Okay. Sad ću vam pokazati dok ide. Znači, ovako izgleda. Znači, predivna je. Znači, pogledajte kako je lijepa. Ja se ispričam, ali jako sam oduševljena. Znači, fakat sam sretna s ovom. Jako mi je jako čudno zamisliti me, ja bi se htjela ofarbati ovako čak. Jako mi je čudno zamisliti me trenutno u nekoj drugoj boji osim ove koju imam. Ali, ovo je fakat jako lijepo. I uglavnom da, to je bilo to što se tiče mojih perika CBA koje sam naručila. Ako vam se sviđa ovakav tip videa, svakako mi to napišite dolje u komentaru i što bi još željeli da isprobam. Bilo da je to eBay, Wish, AliExpress ili nešto od tih stranica, Amazon ili što god već. Svakako mi to dolje napišite u komentaru jer meni je iskreno jako zanimljivo, jako zabavno. Tako da recite mi što mislite o ovome i svakako mi napišite koja perika vam je najljepša od svih ovih koje sam isprobala, koja vam je najsmiješnija ili koju biste vi htjeli naziti. Uglavnom da, to je bilo sve što se tiče današnjeg videa. Ako vam se svidio svakoga, lajkajte, ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal i mi se vidimo u idućem videu. Ćao!